I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u drugu epizodu Haloa. I danas nastavljamo tamo gdje smo stali u ovoj igrici. Tako da, hajde da krenemo. Evo sad smo došli do ovog lifta u prošloj epizodi. Obavezno ako niste pogledali prošlu epizodu, pogledajte je na kanalu HD Kings. Tako da, evo sad idemo niz ovaj lift. Idemo dole. Ja sam vam rekao, bit će sada bolje. Popravio sam malo mikrofon, tako da je sada mnogo bolje, mislim. Sad bar možete da me čujete. Evo ga, sad smo sišli. I sada moramo stići napolje. Samo izvinite sad, malo, tako. Moramo stići do naših ljudi koji nas čekaju negdje na polju. I sad moram da ubijem tenka. Sad ćete vidjeti sve. Neću ništa da govorim. Vidite, sad ćemo mi polako ove da izubijamo. Da se ne bi uključio alarm slučajno. Vidite, vidio nas je. Sad ćemo baciti jednu bombicu lepo. I sad neko on dođe slobodno. Pa sad. I crko je. Vidite. Malo sam vežbao. Mislim, nao sam ja ovdje igram nego... Ne! Eto, vidite, ureknem. Znači, urekao sam. Ljudi, sad ćemo da izrokamo ove. Ove ovdje. Onog tamo. Ne mogu da ga... meni... Dobro da mi nije pucao onaj laser veliki. Šta ih je, rođo moj. Ovo moramo da rešimo lagano. Beži. Ako želite da ja igram protiv mog druga, halo, ostavite komentar u klipu. Ostavite komentar i like, da nas podržite za još haloa. Rekao, teo sam danas novu mapu, ali rekao, nismo ni ovu završili, pa rekao, ajde tu prvo da završimo mapu, pa ćemo onda, znate. Tako da, ajmo sad ovo da završimo. Mislim da odigramo ovu mapu, ali ovo će biti u 2, 3, možda i 5 epizoda. Zato što, kažem vam, jako su dugačke mape i mislim, neću sad da vas smaram toliko. Sad izlazimo napolje. Sad će biti zanimljivo. Evo ga. Moramo svih ovih klikova da se rešimo. Što i nije neki problem, ali vidite, ubit će moje. Bežite. Vidi bile. Bože me sačuvaj. Izvinite. A mnogo su me sad iznervirali. Ovaj je, znači, toliko smarač. Znači, ovaj lik toliko smara, znači da to nije realno. Sad ću uzeti bazuku, da ljudi, dobro ste me čuli. Znači da ga razbijem, bukvalno, da. Uzet ćemo, nećemo, da li uzmemo snajper ljudi, što vi mislite? Uzet ćemo snajper, samo da porokamo ove likove. Nećemo imati snajper, samo da porokamo ove likove, da me ne smetaju kasnije. Znate. Obavezno, ako želite da vidite neku drugu mapu ili da ja isječem do zanimljivog dela, slobodno ostavite, mislim, recite u komentarima. Neću se ljutiti ako nešto. Samo volim da znam šta volite vi. Sad idemo, uzimamo ovo. Da. Pošto su ovi moji mentaliteti, sad će da umru. Vidite koliko im je malo ostalo. Sad ću njih da ostavim. Gdje ću da ih ostavim, da ga ne ubijem. Znate šta? Idem ja na tank, brate. Idem na tank, sine. Pa sad. Jedna. Druga. I kao da, ljudi, sad ćemo skrljati tank. Šta izlazite, uđite. Vidite kako se to glupi. Znači,
da su ih malo poboljšali, samo da toliko ne budu glupi, a moraju toliko ljudi biti glupi, pa to ti. Sad ljudi, pošto ja ovo znam, igrao sam dosta vremena, pa znam da je ovdje skriveno. Skriveni je emo za Zolju, za bazuku, vidite. Opet su izašli. Dobro, nema veze. Inače, ljudi, ako vam se sviđa Halo, rekao samo ostavite like. I znam, nije ni sad nešto najbolje, ali bolje me čujete, sad ćete me barem čuti, zato što ne prošli. Ove ćemo ostaviti na sve strane. Opa. Op. Ovdje je najbolji deo, zato što, sad ćete vidjeti, da, mi ćemo voditi ovaj tank. Ali, prvo moramo pomoći svojima. Kako ovo klizi, pogledajte ovo ljudi, znači, to toliko me nervira kad klizi. Šta verujete? Znači, stvarno. Baš je glupo. Vidite sad, bum. Odošli i ovi. I sada, da ljudi, sad ćemo uzeti ovdje ove metkove i ovo. I da, možda mi se čula mama, što je mnogo hvala. Ako ste je čuli, izvinjavam se. Sad on hoće da ja puknem u njega da bi eksplodirao ja. Neće to moći. Pogledajte onog lika. Alo? Šta mislite da ga sačekam? Ako želite da sačekam ovog lika, ostavite predloge. Evo ga. Eto, vidite kako ih ja gledam. Evo, 7 minuta traje. A još malo ćemo snimati, pa ćemo onda prestati. Evo ovdje ćemo stati. Zato što sad ovdje možemo da se rokamo. Znači, eto ga. Ili da nas... A nećemo. Eto, to bi bilo to ljudi. Izvinjavam se što je sad malo kraći video, pošto moram da sad idem negde. Tako da, ostavite slobodno like, share i subscribe. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!